Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati malo o komentarima i odgovornosti. Naime, ovo se nekako nametnulo kao tema, pa možda ipak želim da možda želim neke stvari razjasniti. Da bismo zapravo vidjeli da svi razmišljamo nekako harmonično. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam za sve komentare. Mislim da komentari bitno pomažu. Hvala vam za svu podršku, za donacije, za super zahvale i hvala vam svima koji radite sa mnom, bilo individualno, a bilo na mojim edukacijama. Idemo mi na današnju temu, kažem, tema koju nisam planirala, idemo slobodnim stilom. Naime, komentari i pitanje odgovornosti. Kako znate, i meni se čini da je to dosta ovako dobra, tako rekoč, rubrika korisni komentari. Naime, ja sam počela svoje vremeno još snimati videe i to od vaših komentara, jer i stvarno vam hvala svima, jer jako često imamo iznimno kvalitetne, iznimno dobre komentare koje nekako ja želim dodatno pozicionirati kako bi ih ljudi možda bolje upamtili. I kažem, nerijetko su ti komentari vrlo, vrlo kvalitetni, vrlo edukativni. I to se zapravo pokazalo kao jako dobra praksa do jednog trenutka. Znači, nedavno sam napravila video, taj video više nije javan, da se razumijemo. Vi koji ste ga pratili i iskomentirali, znate o kom se videu radi, nije ni bitno. Neću čak ni spominjati o čijim komentarima se radilo. Međutim, dogodilo se sljedeće. Ja sam snimila video korisnih komentara da bi se osoba koja je ostavila taj komentar zapravo fakat se pobunila i na neki način zauzela stav kako ja tim videom narušavam njezinu privatnost. I u tom smislu vi koji me znate, znate jako dobro da ja stvarno bježim od svake drame i ja ne volim nikakve drame. Međutim, imam potrebu zapravo iskomentirati ovaj spin, jer ovdje se očito radi o spinu i nekako volim misliti da sam ja na strani istine i zato snimam ovaj video. Šta ovim želim reći? Komentari su javni. Znači, niko ne mora ostavljati komentare. Ja znam puno ljudi koji ne ostavljaju javne komentare. I držim da je to u redu. Znači, držim da je naš izbor hoćemo li ostaviti komentar ili nećemo ostaviti komentar. Znači, na nama je kako ćemo se ponašati. Ne postoji nikakva ni prisila ni imperativ. Znači, to je prva stvar. Druga stvar. Komentari su javni. Šta znači javni komentar? Javni komentar znači da ga svako može vidjeti ko ide čitati komentare. Komentar je javni u smislu teksta. Profil može biti anonimni. Znači, vi možete imati komentar osobe čiji je profilno ime je, ne znam, XYZ i neka slika neba. Šta to znači? To znači da realno ne možemo znati ko je ostavio određeni komentar. Tako da to je javni komentar anonimnog profila, tako rekuć. Znači, šta time hoću reći? Na ovom mediju svi imamo manje više gotovo apsolutnu kontrolu nad tim, znači nad sadržajem koje mi postavljamo i nad tim i nad vlastitim identitetom, odnosno prikrivanjem vlastitog identiteta. Kada sam to rekla,
ako je ostavljen javni komentar, pretpostavka je da ga se može vidjeti. I samim tim, znači ja ako snimim video iz komentara, ja to činim iz razloga što je komentar javan. Onog trenutka kad je komentar javan, on je zapravo na dispoziciji. I smatram da ne postoji razlika je li komentar u pisanoj formi ili je u video formi. Čak možemo polemizirati da ga se lakše uoči u pisanoj formi zato što je mnogo manje vremena i napora potrebno za čitati komentare nego za u biti odgledati video. Tako da time samo želim na neki način objasniti svoje stajalište jer sam dobila sam ovako komentare i pitanja zašto sam makla video. Zašto sam makla video? I dobila sam podršku, hvala, znači da ne trebam micati videe. Ovako, video je de facto, znači, moj. Međutim, onog trenutka kad je video na YouTube serveru, možemo polemizirati da li je on YouTube-ov, jel? Znači Google-ov. Tako da ne idemo sad, znači, u možda tu neku pravnu gimnastiku. Međutim, ja sam video makla upravo zato što ne želim izbjegavati dramu. Međutim, želim ovaj put vas sve zamoliti da imate na umu da ako ostavljate javne komentare, oni su javni. I samim tim, ti komentari su vaša odgovornost. Ja ne mogu iskomentirati nešto i onda reći ne želim da me neko nađe i vidi. Pa mislim, ako ja ne želim da mene neko nađe i vidi, ja se neću izlagati. Nažalost, ja znam dosta slučajeva gdje ljudi ne žele da ih se može pronaći, da ih se može vidjeti i slično. Postoje načini kako se to može, jel, zaobići. Ali to sigurno onda nije ostavljanje javnih komentara. Tako da, ja sam vam svima zahvalna za komentare, jer držim, imamo divnih komentatora. Ne znam, imamo Vesnu Tešanović, imamo Rešilicu. Sad će sigurno mnoge vas i izostaviti, jel? Imamo stvarno divnih komentatora. Oliveru, Cecu, divne ljude koje sam upoznala ovdje. Jel? Tako da, ja vam svima zahvaljujem, zato što ne dijelim samo ja znanja, puno mudrosti ima u vašim komentarima i da pače, molim vas, komentirajte. Komentirajte i dalje, jer svi učimo jedni od drugih, međutim, ja vas molim, imajte na umu, komentari su javni. Tako da, preuzmite odgovornost, jel, za svoje postupanje i za svoj stav i, i ništa lošega u tome. Jel. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja se ispričavam onima koji su se osjetili uzurpirano, jel, mojim videima. Međutim, kažem koji je neki moj rezon i držim da je to jedan objektivni rezon, čak ne moj, ali kažem, svi koje sam pogodila, jel, tim nekim mojim javnim izlaganjima, ja vam se stvarno ispričavam. A svima drugima, hvala vam, znači, što komentirate, hvala vam što ste tu, hvala vam što dijelite znanja, hvala vam što me podržavate, hvala vam što ste uz mene, hvala vam što mi pomognete, bilo toplim riječima, bilo donacijama, bilo super zahvalama i hvala vam svima koji radite sa mnom. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!